svoji proizvoda. Sve torte i kolače pripremaju po domaćim receptima uz korišćenje najkvalitetnijih sastojaka, profesionalne opreme koja obezbeđuje sanitarno i mikrobiološki ispravnost svih proizvoda. Ja pozivam sada Anu Todosijević. Oni su doneli dve torte večeras na trg, ali da ovu sa logom festivala pokaže svima. I na ovom stolu bit će sečenje i podela torte za najmlađe i najslađe Užičane. I ovom prilikom ih pozivam da priđu da isečemo tortice i da se zasadimo. Hvala puno. Hvala Ana. Probajte. Ako ne probate, i tamburaši. Nakon koncerta koji će održati tamburaši, sledi koncert užičkog benda Moon Dance. Uživajte večeras, lepo je veče i vetar je malo krenuo da duva. Verujem da će vam biti prijatno. Živeli, vidimo se. Do godine na festivalu.